nekoliko navrata Beogradom je defilovalo više desetina hiljada građana koji su protestovali protiv nasilja i koji su tražili odgovornost za ono što se desilo 3. i 4. maja, odnosno za masakre. S druge strane, vlast, kao što vidimo, organizuje skup kojim najavljuje najmasovniji skup u prestonici. I mnogi prave poređenja sa kontramitingom iz 96. i pitaju se da li je reč o prepisanom Miloševićevom režimu, odnosno Miloševićevom receptu. Kuda jednostavno vodi sve ovo? Pitamo svedoke i tih vremena, pitamo sociološkinju Vesnu Pešić i Slobodana Stupera, novinar. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kada ste čuli, Vesna, najavu da će posle onih građanskih šetnji uslediti ovaj skup Srpske napredne stranke, jel ste na bilo koji način to povezali sa kontramitingom 96? Pa znate šta, to su uglavnom novinari povezali. Ja nisam toliko povezala, zato što smo mi održavali miting, a na Trgu Republike, a oni su bili negde, recimo, kod bioskopa Zvezda nekadašnje. Znači, nismo bili, ali je bilo to u isto vreme. Znači, isto vreme sam odvijao onaj miting i naš miting. A ovo je sada drugačije, ali to su zato nazvali nekim kontramitingom. Ja to tako razumem, da onog sada, pošto je video i dobio kakvu vrstu udarca u glavu, kad je video jako mnogo sveta koje je izašlo, stvarno jako mnogo sveta, ja ne znam, ja ne prebrojavam, ali videla sam da, sama sam bila, videla sam da je bilo mnogo sveta. Onda on je rekao, e, sad ću ja vama da pokažem, imam ja mnogo više sveta nego vi. Znači, to što ste vi izveli, to nije ništa. Znači, to je nekakav taj prostački, takmičarski duh i zbog toga je on to napravio. Drugo, on ima malo i druge neke razloge. Ne samo neko kontramitinga, takmičenje, pa vi ovoliko, a ja ću sa celu Srbiju da dovedem tu. Znači, da ne idu na posao, da plaćaju, da plaćaju dnevnice, autobuse i tako dalje, dovlačete ljude. Nisu svi ti ljudi ni za njega. Dakle, ovo je sad sa Kosova, verovatno ste pronašli nekoliko, oni nisu svi. Tako da, to je jedan razlog. A drugi razlog je, po ovom mišljenju, da on nekako proba da učvrsti svoju poziciju, zato što je on najavio onaj nekakav narodni pokret za državu. A vidim u novinama juče da su ti nekakvi Goncić, Ristovski, da su neki kao poznati ljudi, pa onda ceo narod, da će to biti neki narodni pokret za državu, neke normalne i pristojne Srbije. Da, znači, kasnije ćemo pričati o tom pokretu. Znači, tu sada, koliko ja znam, treba da se učlane, da budu deo toga, i SPS, i svi te stranke koje su u vlasti, da tu uđe, naravno neće ući opozicija. Ali to će svi da se priključe, a on će verovatno dati sutra dan. U subotu on ima svoju skupštinu i on je, kako je obećao, će verovatno dati to. Ali tu će ući SNS u taj narodni pokret za državu. Ja pretpostavljam da će on tu, da se na vrh te, se ukuplje, kako će to da se predstavi, se ukuplje. Znači, ja ću da kažem, on pravi još jednu tvrđavu, utvrđuje se preko toga. Vidjet ćemo kakve su, da. Kakva je budućnost? Isto služi taj narodni pokret i tome. Da. E, gospodine Stupar, kako vi vidite današnji skup, kao što su mnogi mediji preneli kontramiting, kao odgovor na građanske šetnje ili odgovor opoziciji? Ja vidim da se ruinira SNS. Peca Popović juče reče, i ja se sa njim slažem, da je ovo Titanik koji je grunuo u onaj ledeni breg i sad gledamo silazak putnika, odnosno napuštanje tog broda. On bi da sačuva vlast. Potrošen je SNS. On izmišlja neku krovnu varijantu, neki socijalistički savez radnog naroda, otprilike, parafraziram, šta bi to trebalo da bude. Ali to nije prihvatljivo za najveći broj ljudi u SNS-u. Ljudi su uplašeni i ja mislim da je SNS pri kraju i da je ovo samo pokušaj da on zacementira nešto što se poprilično raspalo. I ja ne znam kud ovo vodi,
Ali u svakom slučaju ne dolaze dobra vremena za Vučića. Da, ali kako vidite, evo, pokušavam da nađem, čini mi se da pojedini tabloidi najavljuju da će danas biti 300.000 ljudi ukoliko se demonstrira ta masovnost današnjeg skupa. Ko će onda prepoznati to što vi govorite da je SNS na izmaku? Da, prilično je infantilno na onaj miting koji je napravila opozicija reagovati, e sad ću ja da napravim još veći miting. To ne radi političar. To radi infantilan lik u srpskoj politici. Gledam naslove novina. Primetila juče ona gospođa Pak koja izlazi iz SNS-a, ne primetila nego potvrdila da Vučić sve naslove svih novina rediguje. On ih kreira. On uređuje sve te novine. On uređuje sve. On ništa drugo i ne radi nego upravlja medijima i samim tim mentalnim sklopom najvećeg dela stanovništva. Da, ono što se govori pre svega u kontekstu Miloševića, koji su to sada pogrešni koraci ga doveli do pada sa vlasti? Jel vidite sada da su, jel vidite prvo pogrešne korake kod Aleksandra Vučića u posljednjih 20 dana? Jel ovaj skup jedan od pogrešnih koraka ili mislite da može da ga učvrsti ili da ga oslabi? Znaš šta, ja ne znam da će taj miting njega da učvrsti, zato što tu ja verujem da ima nekog naroda koji stvarno možda su glasaju i za Vučića i koji su možda iskreno, ja ne kažem da je to sad sve nekakva laž. Mislim, on je uspeo da dobije na veliki broj ljudi, ali tu ima ljudi koji dolaze pod prinudom. Znači, to takmičenje, a to je što je to, evo, to je ono što sam ja čak navela u tekstu za Peščanik. Čak i to, znači, na silu trpanja ljude u autobuse, ljudi koji ne žele da tu da dođu, znači, to je isto nasilje. Znači, ako se ti stalno ucenjen, imamo jedno društvo, društvenu strukturu da su ljudi, svako ko je zaposlen u bilo kakvo državno, neka mu ne mora da bude to sada neka visoka služba državna, ali imamo neko koja već i u gradskoj čistoći, i to je javno preduzeće, i to je jako mnogo tip javnih preduzeća, državne službe. Znači, to je isto kao kod glasanja. Ti moraš da pokažeš kad glasaš, zato je za mene ovo kad radi sad opozicija, ona pre svega mora da vidi da se menja i sam izborni sistem i da se priprema za izbore. Znači, da se sama učvrsti i da precizira te tačke koje su tu slabe. Znači, prvo, mi imamo uništenu državu potpuno. Znači, nijedna država institucija ne postoje. Pogledajte na šta liči parlament. Pogledajte tu predsjednicu vlade koja sedi ceo dan se svađa u skupštini. Mi države nemamo. On je država, nemamo sud, nemamo tužilaštvo. Mi smo se kriminalizovali, odnosno ona se kriminalizovao. Generalni sekretar vlade, evo vidjeli smo snimak, ide sa nekim ljudima u crnim modelima. Onaj Perić opet je našao nekog novog Belivuka. Znači, oni čak i kriminalno funkcionišu. E sad, to je teško razbiti, jer oni naprave nekoliko krugova. Zato idu kada je kriminal. A mnogi ljudi moraju na silu da dođu. To je veliko nasilje na ljudima. I sad, kada ja kažem protiv nasilja, to nije samo ovo u školi. To je čitava jedna atmosfera koja je ovde. Mi smo stalno pod nasiljem. Ako gledate bilo kakve druge one televize, vi ste pod nasiljem. E, sada, Vesna je spomenula to da ne dolaze samo ljudi koji su prinuđeni. Većina, pretpostavljamo, su glasači, ljudi koji obezbeđuju tu veliku podršku i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Koliko to sada opasno može da bude ukoliko iz opozicionih redova jedino percipiraju i jedino se koncentrišu na ove koji su bili prinuđeni i time u stvari dobijaju možda nerealnu sliku o tome da je Srpskoj naprednoj stranci kraj blizu, da je Vučić na izmaku i sl. Ja ne verujem više u izbore dok je Vučić na vlasti. On može da održava izbore kad god hoće. Mi smo stalno u nekom predizbornoj kampanjama i ovo i ono. On spada u ona autoritarce koji prvo pobedi, a onda raspiše izbore. Hvala lepo. Ja na to pristati neću. I ne samo ja. Ja vidim da ovaj sistem je istrošen. 11 godina on ima.
Znate, 11 godina Milošević je vladao, koliko se sećam, 12 ili 13 godina. Milošević je bio mnogo jači i mnogo veći od Vučića. Milošević imao neke ratove koji su ga bukvalno štitili, jer je on je, Bože moj, komandant i oružanih snaga i tako dalje. Ovaj je, kako da kažem, potrošen. SNS se potrošio, on je svestan toga, zato i pravi ovu krovnu konstrukciju, stranačku i tako dalje i tako dalje. Para nema, on, što se para tiče, zavisi od Brisela i od Vašingtona. On je na izvestan način namesnik, on nije ovde šef države. On je namesnik, strani. On radi sve ono što mu Amerikanci kažu. Ne, Boga mi, ja se ne slažem s tim. Nešto radi, koliko da održi. Ali, vi ste videli, Dodik u Moskvi, Vulin bije u Moskvi. Nemojte, molim vas. Pa mi smo totalno, nismo ni uvali sankcije Rusiji. Znači, on mora nešto za to. Znate zbog čega? On ima, živimo od Zapada, znači od njihovih investicija. Ne, recimo, mi sa Rusima nemamo nikakve veze. Znači, 2,2% je nekakva razmjera. Znači, mi živimo od Zapada, a on vodi praktično rusku politiku. Eno, šef bije, vidi se lepo, da, skupu bezbednosti u Moskvi. Ali ono što, bar imamo percepciju u javnosti, da se Vučić jeste distancirao od Rusije i od Putina. Ma ne se distancirao? Ma kakvi se distancirao? Pa, znate šta, ne može on sad lično baš da ode kod Putina, ali svi su njegovi. Drugo, on je 11 godina stavljao na sve te prve stranice je Putin bio. Nije sad više Putin, ali ja sam svaki put kad kupujem novine gledala kako izgledaju, pošto oni omese to i više ti nameću da to kupuješ. Ja kad to pogledam, Putin god do pola skače u vodu, peca ribu, lozi čamac. Svaki put. Onda sa šajkačom, evo radi Rorbanci, on će da nas odbrani. To je bila, da vam kažem, on je, oni koji glasuju za njega, on je istvorio svoje biračko telo. Znači, upravo time, zašto su ti mediji, mi pričamo o medijima? Zato što preko medija i to je, i taj Telekom svađa sa glumcima, idite glumite, kaže njegov govori, šta znam, šta mu u stranci, taj, kaže, ti glumcima nekide neka, ako neće, nekide da glume nekoj drugom mestu, u nekoj drugoj državi. Glumce oterao. Znači, problem je sada i problem je i opozicije. Što on izgradio svoje biračko telo, znači rusofilsko, ne uvodi Rusi i sankcije, šalje njih tamo. Imate crkvu i crkvu. A o crkvi da ne govorim. Porfirije Perić, to je stvarno za mene jedna nula čoveka, zato što on nije hrišćanin, on radi sve što mu kaže Vučić. Pa to nema, kako je to crkva, to nema ni crkva. Kao što onaj Putinov je maršal KGB-a, ne patriot. Pa isto tako i naš. Isto tamo Kirov, to je sve kombinar, ista kopija. Znači, autoritarac koji drži i tu pravoslavnu crkvu. Drugo, pravoslavne crkve, pa za meni, zato ja nikad ne pripadam toj crkvi, zato što ja ne volim etničke crkve. Da bude srpska, makedonska, ne znam, ovo, ona. Ja ako je crkva, recimo, ja kad sam bila u Meksiku, oni su isto katolici, kao evo, Italijani i Francuzi, vi imate jednu širinu. Ali ako ste vi plemenska crkva, to je samo srpska crkva. Znači, ako si neko drugi, ti ne možeš biti član te crkve. Znači, to su takve crkve, one žive od države, država ih pomaže, on je praktično jedan od oslanaca takvih, kako da kažem, režima koji su, ne samo, gledajte šta, on je uništio državu, znači ne funkcioniše na državnu ustav. On je uništio društvo, jer ti kad možeš da teraš da ljudi ne odu na posao, da ne rade državna administracija, da ti komanduješ svim tim. Drugo, samo to društvo se raspalo. Znate, mi smo se raspali kao društvo. Ili imamo mi integritet, imamo li pravdu, imamo bilo šta od nekakve vrednosti da mi nešto poštujemo. Ali da li vidite u potezima ipak da je blago ustuknuo? Evo, od sinoć imamo informaciju, malo pre sam komentarisala sa pređašnjim gostom, odluku vlasnika Pinka da će ukinuti zadrugu. Dakle, to je jedan od ustupaka. Mislite da ta tvrda struktura polako počinje da se kruni? On je svestan onoga što sam već pomenuo, da je brod Titanik udario u stenu. I da sad počinje
napuštanje. Zato i pravi onu krovnu konstrukciju koja će da ugura sve u Socijalistički savez. Samo šta je cilj? Pa cilj je da ja ostanem na vlasti. Ali mislite da će poći za rukom? Mislite da taj recept može da bude delotvoren? Teško. Amerikanci će odlučiti dokle će i koliko moći da ga trpe. Koliko ja znam, rokovi neki postoje, ovog leta mora da završi Kosovo. Na kraju krajeva, drže ga ovi na zapadu sve vreme. Oni ako mu ozmu para ili ne znam nešta, on je gotov. A koliko dugo? Vi u svim svojim i često napominjete to da njega drži zapad dok ne završi pitanje Kosova. Ali je pitanje, ali postoji neki rok? Do kraja ove godine sve mora da se završi. Početkom sljedeće godine počinje izborna kampanja u Americi. Američki predsjednik više nema vremena za priču o Balkanu. Prema tome, što se Amerikanaca tiče, sve mora da se završi, što su oni sa njim dogovarali još davno do kraja ove godine. U tom kontekstu, da li ova kriza i ova kriza u društvu, politička kriza, može u stvari da i olakša situaciju Vučiću ukoliko on kaže pa hajde da idemo na izbore. Ako se krene ovdje kod nas... Pa neće niko da ide na izbore kada Amerikanci čak kažu nema izbora. Pazite, ako Amerikanci kažu nema izbora i on posluša, pa ko je onda gazda ovdje? Ko je onda gazda ovdje? I ja stvarno tvrdim da je on namjesnik ovdje. A ne lider, ne znam nija kakav. Dajte meni 10 televizija, pa ću ja biti lider za mjesec dana. Sve to privid, sve to šiš-miš, što bi kod nas rekli. A drugo, bajato, bajat sistem koji se raspada. Šta danas je čvrsto u sistemu? Ništa. Da, interesantno je da će danas na skupu govoriti Aleksandar Vučić, Ivica Dačić, Dodik i ministar spoljnih poslova Mađarske. Kako tumačite izbor govornika? Pa, znate šta, izbor govornika Dačić će biti član tog, će se učlaniti. Jeste sigurni u to? Apsolutno. Hoće se učlaniti, znači SPS će postati deo tog narodnog pokreta. Ne vidite socijaliste kao neke koji napuštaju taj brod? Isto i Mađari će da uđu u to. Znači, pošto imamo mađarsku stranku u parlamentu. Znači, sve će te stranke i strančice u parlamentu koji su sa njegove strane i preko njega ušli u parlament, znači, one će sve da uđu u taj narodni pokret. Znači, to je neka nadstranačka. On sam igrao što kaže kolega Stupar. Znači, to je neka nastanačka. A sada će opozicija kao da ostane. E sad, da vam kažem, ja sam malo skeptičnija od novinar je nije moj kolega, ali prijatelj, on je važno. Znači, da vam kažem, ja stvarno mislim da je on pod velikim pritiskom zaista da završi to pitanje Kosova. I verovatno hoće, ali to u velikoj meri cela ta stvar zavisi od rata u Ukrajini. Znači, to nije baš tako sve jasno dok se taj rat ne završi, dok se tu ne raščisti ta situacija. Mi smo sad pod velikim pritiskom. Ali mi moramo da pogledamo drugu stranu. Jesu veliki broj građana i Beograđana izašli na ove naše mitinge, ali mi moramo da kažemo da, ja gledajući i druge neke države, recimo čitala sam o Turskoj sada, znači vi morate i kao opozicija da pokažete mnogo više pameti, organizacije, jedinstva, nego što mi to imamo. Ne vidite to kod nas. Pa ne, jer vi imate čoveka koji će da kaže ja ću sutra da ne bude predsjednik, ja sam taj. Jel imamo mi toga? E pa, znate, zato vi kad ovo pričate... E, a da li sve dok je tako, da li sve dok je tako, Vučić je siguran? Kažu da Amerikanci razmišljaju o zameni za njega. Jel se navodi ko bi mogao da bude? Ne znam. Jel vidite nekog? Ne, oni su sada... Pa ne, evo zbog čega. Da vam kažem nešto. Kad oni pozovu na razgovor, a oni kad pozovu na razgovor i kad postave ta pitanja, oni hoće da sedi, znači na prvo mesto Kosovo, oni si kažu nešto ono slično Vučiću. Znate, niko ne kaže... Možda, evo, Pavle Grbović, ja ga sam čula, da je rekao da prihvata francusko-nemački sporazum. Ja ne znam ko je još rekao da prihvata taj sporazum. Ovako, u kameru da je rekao.
A da li bi on bio prihvatljiv većini Srba? I tu implementaciju. Da li taj, znači, imate Ohridske i ove. Znači, oni kad njih pozovu, oni na ta glavna pitanja koje njih interesuju, oni ne mogu da nađu i zato nisu ni našli. Oni traže čovjeka koji će reći, ja sam za Evropsku uniju i za NATO. Pa da. Od nas niko NATO ne sme da zvuči. Nekim je sreće u potrazi. To je jedino rekao član SNS-a i to njihovog nekog, šta je znam? Šormaz. Šormaz je rekao. Da, ko je izašao, ko je jedan od tih koji je napustio broj? On je nije rekao. Ali onda zato je vrlo teško u ovoj opoziciji. Drugo, da vam kažem nešto. Ja sam čitala baš ovo kad su pripremili sa turske izbore. Znate šta, vi morate narodu da pokažete da vi nećete biti zamena, da vi nećete biti isto što i ovaj. Znači, vi morate da kažete da ako je neko bolji kandidat od vas, i vi morate prvo da se ujedinite. Ako ćete kandidata za predsjednika, ako ja nisam dovoljno dobra, ti moraš da ustukneš i kažeš on je bolji od mene, da pokažeš da ti nisi sujetan, da nećeš da budeš isto i da ćeš isto sutra dan da se... Pa vidjet ćemo da li će tako da znači, se pojavi, moramo da završimo. Znači, naša opozicija ne može da opstane i da bude. Ona mora da se ujedini. Opozicija, to je suština cele priče i da taj blok pustimo one druge neka rade. Hvala A ovi koji su, znači, za Evropsku uniju, za Zapad, za tero, za poštene izbore, ja više da vam kažem nešto. Ako se to... opozicija ne napravi jak savez za Evropsku uniju, ovo što je rekao. Ja verujem te, ja neću više izaziti da glasam. Hvala vam ono što ste govorili za Probudis. Ne davimo Beograd koji se obrazio, pravi neće ni sa kim. Ovaj neće ni sa kim. Ako oni nastave to da rade, date pa onda sad sarađuju, ako oni ne mogu da naprave jedan jak savez i da sve tačke ključne države i medija, da je javno, to se zove javni prostor, javnog prostora i društva, ne pokonu te tačke izađu sa čvrstim programom, i to zajednički i snažno. Hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se, hvala vam što ste ovoga jutra bili sa nama.